više neće. On je svoj kruh pojio. Mene se isto čini kuda je žensko zvono, a? Evo ga na ovo. Evo moja, jele, otkad znam za se, samo nagađaš. Čini mi se da je žensko zvono, čini mi se da je muško. Pa tako, brate, cili cica ti život. Ilija! A, Ilija! A! Ma jesi li ti mora bi čuo ko je umro, a? A, džava ga zna. A men se isto čini, kako moja Luca reče, a da je nika Sara Anjeta, ta moka ispod strane, bila posve slabo, pa da nije more biti, ona umrla. A gledaj ga sad, Ilija. Muči, jelski pa me. Eto ja nagađan, pa ne znam kad je žensko, a kad je muško zvono. Ajde, bogare ti pusti me na miru. Vidiš li ti da sam ja u poslu, triba lozu polta, ne tu nagađat. Jel? Znaš li ti, ti sam ostavio onu našu sikrcu, triba novi komad ovdje prisići. A kako ću znat kad je to pocile, da me samo nagađa. A ti tako po vas dan uvijek ništa sakrivaš samo sebe. Znaš šta si ti pone. Znaćeš je tamo, gdje si je i ostavio. Samo ti, mudrovi, goni ti poslove. Ma pametnije ti je niku stvar prigriz nego svašta reći. Jesi razumla? Dobre. Stipane, ja sam sinoć slušao vijesti. Kako stvari stoje, Boga mi bit će gadno. Ilija, prikrižio sam s tojim stvari. Rekao sam sam sebi, Stipane, ako misliš dobro sebi i drugove, ostav se vijesti. Ma vrate, svašta čuje. Pa onda nema svoga mira, po cijelu noć je mogu zaspati. A ujutro, Stipane, diži se, valja ići na rađu, a oka nisam sklopio. Nije to men za potrebu moj, Ilija. Ma gadno moj, Stipane, gadno nam se piše. Kađanija politika, sve se uspomešalo. Ma vićeš, potaman će nas kuo mišer. Slušaj me sad dobro, Ilija, šta ću ti reći. Politika je davno kumovala mojom kući. Ti to dobro znadeš. I zato, brate, od njoj neću više ni riči. Jer koga su zmije ujdale i gušterce se boji. Ma, brate, strani da ne nastrada opet ova naša omladina. Ma jedno čujem, Stipane, od ljudi gdje kod zadruge govore da nam komšije dižu barikade. Ma zapijeli, hoće svoju državu i gotovo. Ilija, Boga ti daj mi mira. Ne pun mi glavu sa tim stvari. Jesam ti lipo rekao da me strada za maloga da ne nastrada. I onako se tamo uvati oni svojzi, živi Bog zna o čemu trataju. Eno, i on će stvarat Hrvatsku. Ma kaže ti njemu, Stipane, da mu je pametnije čuvat glavu. Jer čovjek ima samo jednu. Jele, jele, kaziva gdje sikirca. Ma ko more udar na toliku silu? Kažu da su četvrta sila u Evropi. Slušaj, Stipane. Ajde, govori. Evo vam. Ja ti navečer navijem glas Amerike. A on ti tamo javljaju... Pa slušaj, bogatka. Ajde, govori. A on ti tamo javljaju kako je vodin vojska JNA naoružava. Ma kažu da se pripremaju za rat. A Ilija, pušti me više na miru i ovako sam kibisan pas. Još bi ti napuni glavu s tim stvari pa onda mogu pravda. Jele! Jele, kaziva gdje sikirca! Znaš šta je jele? Odnio djava tebe, sikircu i komšije, sve skupa zajedno! Moj Stipane, kuda je u zemlju propala? Sve sam privrlo. A nije nigdje. Ilija, pa je li šta tvoja Luca spominjala kaj je pokojnici spravo, da? A i šta je promrsla, pitaj ti Boga šta. A kao uvijek trto si, uvijek ništa sebe podnose. A i koje more, brate, išta razumiti.
Ma znaš šta je? Nađe li ja slučajno to cikecu? Ma viruj mi da ćeš s onom starom skupa odma nama gorika ići ko svi svijeti. Jesi razumla? Čača! Čača, gotova je kava! Hajde! Kava, kaže. Evo ja će. Računaš ti da mi je pao malo slaka? E moja Marija, svakim svitom. Ne pa da ovo nikad ispod 320, a ti mi daješ kaunićem me djava prije prikinu. Čako! Jesam ti lipo reka da nijeću. Čakane! Moje sam ti... Vižde ti... Prvo ti ništa triba, a? Jelimo? Čakice! Ajde, vala, nemam taj kazivan. Čača, ja višla večeras u varuš. Hajde, brat, hajde, slobodno. Ja mislim da ti to, ama baš niko ne brani. A Čakovi, a tribalo bi mi, a bar 2000 darke. A tu smo rekli, 2000 darke. Lijepo, zato ti meni, čekaj. Obličeš oko mene ko mačka po vruće kaši. A šta vi mislite, da se one u mene koti? Koliko vam i treba, ne bi štrparija mogla na pripravu. Pa da si se tako stiska, Kječimovca. Cure, kad će ako neće sada? Ajde lipo, podaj malo i kako Bog zapovida. Niko mene neće otrat u grobe ti, niko drugi. Marija. Ajde tamo u kuću pa kada skrivi, onda dođi. Kisak! Jele! Jele, kazivaj, di je sikirca? Hoćeš, hoćeš moja jele, vidit će samo. Ustani bane, Hrvatska te zove, zove. Ustani bane, jela ti ću. Slabo vas se čuje. A vidje čača. Nemoj si. Pa malo smo do sad pritrpli, pa sad opet tribamo, gledao ćeš nas i ti zavrti. Ajde čača, vidje. E, moja dico, dobro vam Stipan i govori. Vučljiva su vremena. Ajde. Mogla bi kome mater zaplakat, a ne zapila. Pa ne bojte se. Ma šta ste se pripali? Ma ne tribate se plaši ničeg. Čača, čača, ovo ti je moj prijatelj Vinko. Vinko. E, znaš mu ti čaču, oni... Vinko, kako mu je ono ime? Ma Marko! Marko. Ja sam Marko sin. Ma, Marko sa Begove glavci. Ona radi dolu u cimentar. Ma, dizelčar. Marko! Pa šta odla ne kaže. Ono ti jo čaču. Još dok je mama bila. Šta sad ja rekao? Slušaj malo. Na Dernajku kod crti bacalo se kamena s rame. Nije mu voga niko vode doni. Na taj ljudi. Odakle vas dvojica skupa? A? Ma evo, mi skupa studiramo, pa išao se prijelazat u miliciju. Vinko, za policiju? Nema li se milicije? Ja je ozvalo. Ajde, brate, uteku mi. Ma, nego, barba Stipane, bilo nas je brat bratu priko 200. A 200. I sve tako vaše vrste, a? Znači, mogla je doć koje gotio i prijav se, kaj i vas dvojica. Jure! Moj! A je li bilo tamo još ikoga od naših? Da šta je? Bilo nas je više od posela! Cijelo vrijeme se pivale samo Hrvatske pisme! Stande, čase! Stande, polako moj, Jure, preupitat ću te ništa. Reci ti meni, Jure, znaš li ti ko je radio tamo taj vaš spisak, a? Ja znam. Bila si trojica, e? Ovu dvojicu znam ovako izveđenja. Sima je bio i naš Dragan, Nikolin. Dragan, Nikolin. Ma vidi bogat, zar će i on za Hrvatsku? A do juče je svit proganja.
Sta bi za zadruge, uzeo bi lampe šuruku i pisa bi ko sve iđe u crkvu. Draga. Draga Niko, lipo bome, lipo, lipo nasumljen. A rezdir mi, moj Jure, s tebo slučajno vidio njegovoga Zorana. Jel se doša i on prijavi kao i vas dvojica? Ja znam. Jel ti možda vidio? Ja koliko se sića, me se čini da ga nisam tamo vidio. Ajde, brate, bila je tu velika gužba. Tu se grlo, bivalo, skakalo, veselilo. Ko je tu, koga moga vidio? Je, čača. Jure! Hoćete li vas dvojica pit kao? Ima skuvane gotovaje. Ja bi moga jedan. Još kaj vakla cura skuvala. A oš ja. Ajde ti prijavaj, ne boj se. Ulaj za jedan ne priješi noge za ovaj kukare svako desne. Hajde ti razumova posla. Ma još mene Stipane ne iđe u glavu da naš Dragan navija za Hrvatsku. Znaš šta, Ilija? E? Znaš ti onu narodu? Znam Boga. Koje je bliže oltaru, bolje misu čuje. A ti dobro znaš, gdje god vlast, tu ćeš njega naći. Čuješ ti, Stipane, šta naš Jure govori? Kaže da se prijavio u miliciju. Ma ne daj mu, Stipane, ne daj da nam dite nastrada. Ma toga je i mene strah. Toga se i ja plašim. 3,5 godine fakulteta već otuka. Još pogodne mora bi gospodin Čop. Ma šta mu to triba, moj Stipane? Ko da mu se pamet ne daje Bože priokrenila. Strane, kako se ovo kuva da ne završi ka istric Jure. Naki momaka mora bižat od kuće. Otkad je uteka više kući nije povirio. Nije smio doći nas provodniće, čini matari. Biće ga je on i zapunio svojom parom. A gospe, moja pomaka. Stipan, ma ode te zaklinjem, Boga, ne daj malo me da iđe. Ajde, Stipane, ukući svitu i dicu. Ajde. Ajde, digni se. Meni se čini da je to već sve gotovo. Budemo li puno petljamo oko ti stvari, mora to završiti i gore. Mora ne digni glavu više kući ne povirti. Čača! Čača, znaš šta kaže naš Jure? Kaže da oni idu najprvo u Zagreb. Gore će ući za policiju i kaže da će na kap ima šahovnicu. Jure, evo ti reci je li ovo istina? A, pa šta se čudite? Pa sad je ovo naša država. Sad je ovo Hrvatska. E, moja dico, daleko je to još od Hrvatski. Šta vi mislite da će ovi mirovat, jel? I onda vam prikupljaju oružje. Ma strame, bit će zlo. Ma ne treba se tu ničega boja. Ako išta zagusti. Za 2 dana su Amerikanci i njihova 6. flota u Jadranu. Pa će biti manji od makova zrna. O, ne znam pravo, ali koliko ja znam. Kaže se da još niko na svitu nije dobio državu bez krvi. Dobro, Lilija i kaziva, ne treba se tek tako lako zaličat u te stvari. Valja dobro promislit, samo je jedna glava. Čača, gotovo je Čača. Gotovo je. Čača, nema više nazad. Čača, ti dobro znaš, u ovoj kući kad su se vodili razgovori, kad će doći to vrijeme. E pa Čača, nema više uzbicanja, gotovo je. Ali sin, ma izuči najprvo fakultet, pa ti onda radi šta te god voli. A ovo mora, brate, proći, preste. Ne može, Čača, ne može. Čača, a ti bi ja to bio kad sad ovo ne bud radio. A Čača, ko će? A ko će ako nećemo ja, Vinko i Vakika i mi? Pa Stipane, pa ne ubija ni svaki metar. E? Pa ako šta bude tribao, pa tu smo mi jedan za drugog. Strame, zbog Hrvatske nikad nismo mogli glavije digati. E, pa baš zato, Čača, i baš sad. Ili će biti, ili se neće biti. E, tako je, brate. Tako je. Jure, Saša ću vas i ja još po Virgoru zavjeti. Lipo ću prispavati kod tetke Marice i lipo u posjete kod vas. Kaži, da tu zbroj,
razgovarat prije nego što god odlučiš. Pa šta se pripali? Pa neđe ti ja majko, urat. Neđe ti ja majko, Gintinger. A šta se tiče ujca, Frašimuna, ja i osvo ove stvar davno raspravljam. Jele, ajde, draže si krč. Hoćete li pit pivu? Hoću i donit, ima ladna. Mogu mi jednu popu? Ajde ti donesi, nije se ona probati. Slušaj, nemoj slučajno ispri moji spominja da iđemo na stražu. Viš da si lako posle zabrinut. Čemu ti to pričaš? Pa nisam ja. Slušao sum. Slušao. Čuo sam da je ovih dana došlo oružje. Moglo bi ga početi dilt. Čuo sam i ja to sinoć na sastanku. Bio je razgovor i o toj temi. Da. Mene ti ništa drugo posle muči. Šta je? Ma ovaj moj brat Ivan. Nema jada još ni 17 godina. Cijelo vrijeme se vrti oko ovih skupova. Nudi se za svašta. Strame. Strame. Saznam li čača? Moglo bi biti veselo. A šta ja znam? Proba ga zainteresira za što god drugu. A zašto? Pa, za babu, za curu. Bilo šta. Evo piva! Evo moje seke! Gledaj, braj, ladna kobrac! Bravo! Ma jesi li ga vidio, Juri? A jesu. Ljud koris! A ja ga poletla pita 2000 darke za večeras. A di mi je pamet bila? Mlada dama, kao prvo, ne kaže se 1000 darka, već 1000. E? Kao drugo, imaš ti svoga pravi? Ma ne treba, Juri, spremi. Ma otku tebe? Hajde, al reka i on da će mi dati uče. Slušaj, Seke. Je? Ja ti neću od pamet. Dobra. Tvoj odabir, tvoja ljubav. Isto, brate. Mislim da za te nije baš najbolja prilika, onaj... Zoran Draganov. Znaš kakvi su oni? Oni ti nisu kimi. Oni ti malo drugčije dišu od nas. Hvala tebi, brajo, moj to na svemu. Isto, nemoj sudi napako. Pa i vam su se, brate, promijenili. Znaš li da je se Zoran ove godine i krstio, i pričestio, i krizma? A vidiš da mu je ičaća ušao u našu stranu. Pa ja, Marija. A šta ti falilo, evo, kad ti ja bio, mama? Ha. Šta mi falilo? Ima Vinko ona narodna, kasno Marko na Kosovo stiže! Ajde, kad sam ti ja govorim. Dobravo. Stipane! A, Stipane, evo je! Evo, sikilice! Evo je, evo je! A ti si je našla! Tamo i zabačve, pala maža po njoj, ne bi je našao do sudnjeg dana. Najde je vamo, najde je vamo. Treba popravi matnju, treba lozu poliva. Šta je tam čača? Nije tvoj na prišnija maza nega sprovo. Aj, moj siko, ne mogu ja nju sa upuštat. Prispjela je, treba se polit. A nasprot iđe batir. Ja sam i tako slabo pokojnicu poznava. Kakvu pokojnicu, čača, o čemu ti pričaš? E. Pa niš čuo? Pa umro ti je Radjak, Marka Dujči. Ko to? Radjak Marka Dujči. Moca je... Radjak Marka! E! Marka Dujči, no... Ustani, bade, Hrvatska se zove, zove, ostani, bade, Jelačiću! Toga skupa privalu. I ode moje rodijak.
Jele! O, Jele, vamo dolazi! A šta je sad? Šta zoveš? Kažeš, Jele, pravopreca žensko zvo. A je? E, šta ti umiš, to niko na svitu ne vere, moja Jele. Samo nagađa, nagađa. Nagađa. Šta je? Ali nije. Ali je Ilija valio? Markan Dujčin, rodijak Markan Jele umro. A kažeš breca žensko zvono. Markan Naga, Dujčin umro. Nagađaj moja Jele, samo Markan ti nagađaj. Markan Dujčin. E, se isto činilo kuda je žensko. Skredilo je da tuče baš onako tamo. Anđelka! Hoćemo brzo ručak? Ma neće još ni zauri. Tamo sam stavila kumpira i meso okrenula. Pa, svidla baba možda di. Šta će? Tripam, a ne prijatelj ni pita. Ma tamo je bit će iza kuće čeprka nešto oko blipi. Ma no, Ivane, stani čas, stani. Reci mi, jesi pričaš ćeć o rodovnim stvarima? Pa nisam još ništa, a gledat ću danas na gubati na samo, pa znam da opinu. To pripaz da te Jure ne čuje. Jedno, nije u pjesu sigurno. Ajde, muč više i ulaz u šta. Ajde, tebi uvori soki. E, moja dica, šta sam ovo jadna dočekala? Niko s nikim ne riči. Anđelka! Vamo, izađi, nadi. Šta je, baba? Šta ti treba? Nadi, uzmi ova jaja. Mogu dica sutra maredna. Ma šta je njima zdravije od ovoga? Vriška, a domaća. Pa di je dita? Ma šta ja? Jel u kući? U kući sam, Jele, u kući. Čuje ja tebe dobro. Govori šta treba. Eno ti tamo na kokošinjicu razvala se vrata. Treba je dobro učvrstiti da ne bi kokoši izašle pa svi tu radile šte. Ja ću to, majko. Ajde, duša. Ja ću neko odmori, ajde. Ja ću to začasniš. Ajde, duša. Ajde. Bagare ti od čega da odmorim. Vidješ da sam se cijelu noć privrća po krevetu, pa sad poleti sidi, pa onda opet poleti lezi. Pogledaj ga, Stipan. Moj Bože, šta će bi sa njim? Evo ovako, svaki dan pa po vazda. Cigara u usti, piva u ruci. Upće ga to, moj Stipan. Nepravda, Jele. Sva šta vidi pa ga ubi, nepravda. Upropast će se na ovaj način, sve me strah. Na ovaj način neće daleko. A šta je sve jedan proša? E, Bože. Boga sačuva od metka, od granate i od neprijatelja. Ali nepravda će ga utra tugro, vićeš samo. Pogledaj, s nikim ne progovara. O, prokleti rat šta učini od ovog naroda. A valjalo bi ga Stipane poslat ujcu dol na Brač, a? Da promijeni malo sredinu, da upozna druge ljude, niće li mu to pomoć, a? A ja mislim da on to ne bi tio. Nego jedino kad ti zovla brata Frašemuna, da ono ka slučajno svrati, a? Ne znam sama šta bi više činila.
Ne mogu ga više od jada gledat. Srce će mi kuka. Znaš šta, zove ti večeras brata Frašimona i rec mu šta je sve na stvari. Prokleti rat i od njega glas. Pusta dica izginula, matere u crno zavijene, kuće srušene i popaljene. A moja je, a kome je to rat išta dobra došao? Čujem ja vas, Stipane, nako prikovan. Čujem ja o čemu vi to raspravljate. A šta ti to čuješ, jeli Ilija? Znaš ti dobro, Stipane, kako svit kaže. Pa nije buog mačka, pa ne vidi šta se radi. Jer ničija nije gorila do zore. Jedni se prikomire bogate, a drugi kopaju po kantor. Gledaju šta će danas pojsi. Po čemu ti to brstiš, Ilija? U šta ti to plačiš, jel? Znaš ti dobro, Stipane, o čemu ja govorim? Zna se dobro ko je u ovoj državi na privaru došla do gazeta. Ilija, Ilija, ne poteži vraga za red, jer ako sam ti do sam uča, Boga mi miloga više neću ni tebi ni nikome drugome, srazumio? A đavla ti crnog izio taki! Ma šta je ta Ilija naša kuća skrivla da se ti tako okašaš na nas, jel? Ajde, jel, ti začepi u kuću, ovo ću ja sa njim riješit. Pa se ti, Stipane, stvarno praviš lud ili me zajebaješ uzra mozak? Al ti ne vidiš kako cijelo selo bruji, kako su se tvoji dobro smislili, a? Tvoji se smislili. Jes, tvoji. Gledaj, evo ovako, staviš lipo ruku na srce, a pritkaš pun para i vičeš. Živla Hrvatska! Moji se smislili! Pogledaj tamo, pa onda tako kaži! Pogledaj ga, sidi i ne miče se, nic ki govori, niti koga vidi, a ti meni tako pasu ljudsko! Pušti ti njega! Na selo dobro ko je Jure i da je Jure bio pravi borac. A jesu se ti, Stipan, ikad upita po kojim ti zaslugo nevesta radi uopće, a? E, a i ovi drugi sin, kako ti je on došao do ovog posla? A o čeri zetu da i ne govorimo, to je opet posebna priča. A čućeš ti mene, Ilija, ja ti kaže, začepit ću ti ja tu poganu jezičinu. Jele, jele, davaj sikircu! Tata! Tata, ne znam kad sam rekao! Pušti sita miru! Ilija! Zapamti, ove se stvari ne zaboravljaju, neće na ove ostati, ja ti kažem. Samo ti tu urlaj, ja sam svoje reka. Dobro, dobro. Jure, Jure sin, reci svome čači, jel ti ja mogu išta pomoć, samo reci. Jure, moj, stani sine, ti ćeš, Jure. Evo sam napravio na vrata tamo. Neće, više nije na moći izaći. Šta ti, čeću? To se obisio glavu. Šta te muči? Ništa. Ništa. Prije nešto da je. Ništa. Evo, dite. Divan je Jure. E. Ma diže se, odmani ruku, on i ode u selo. Samo tako? Samo tako. Naš Jura, moš tamo bi da odi. Ma kuda se u njemu ništa priokrenu? Strane za našeg Juru da ne nastrada. Nego ni... Čača, znaš šta? Ja to ima nešto ozbiljno pitat. A moj Ivane, kad moraš pitat, ti pita. Evo ja slušam. Ja mislim često da ovako više ne moram. Evo, brate mili, iz dana u dan sve gori. Reci ti meni, Ivane, a kako bi ti to dio? Ma vidi, tičača is. Pa brate, mili, postala je velika gužba u kući, ne moramo svi skupani, svi skoku na svima. Znaš li ti onu, Ivane, moje narodnu, kako kaže? Dičeljad nije bisna, nije nikuća tisna.
A dide, ja i vam šta mislimo, pa mi ovo najviše zbog dici. Evo ovako će. Ja vam dalje sve pomagao ću, tako vam je. Tako je. Nego smo mi računali, ako bi ti onaj prodao onu, onu našu podvornicu dobro, pa da kupimo što ovo stane ovaj. Što ovo stane? Lipa valje računca, lipa, lipa. Samo moj Ivane, nisi ti jedini. Ima ja i drugu dicu. Pa znaj, čača, ja i ne tražim ništa. A evo, isto kad pogledaš, naš si Mario dobro smisli. Tako? A ona se još bolje snaša. Oni imaju toliko para, sada pristaju raditi, unuci ne moraju biti raditi. Tako? A je. A vidiš i sam vrata Juru. Nemoj mi Juru! Stani. On odlučuje poslo. A šta se tu moj? A Boga, nije mu slaba ni penzija. Za njega mora biti o košu. A da je drugčiji, moga lipo davnuć u svoj stan i ima svoj svjetni mi. Pa eto sad ti odluči. A lipo. Lipo ti je računca moja Ivan, sve bi ti to rastrat za čas o sebi, samo da se ti smistiš. Ma, samo upamte ništa, ja ću isto to drugačije malo upraviti. Znate šta, ja va, ma šta neću, ja ovako svoju dicu više odgajati ne mogu, ma gledat ću mi dite nalet na oružje u kući upucat se. Ja ću svoju dicu pokupiti i onda u podstanare. Tu smo dakle. E, pa kad je tako, moj Ivane, na tebi je, pa ti odluči. Samo dobro upamti, tamo va nema mukte, ni struje, ni vode, ni drva, ni mesa, pa vi ajte. A šta ti će, nije sam vas tako mislim. E, moj sinje, pametnije ti je da zauzdaš ovu svoju dok ti je na vrijeme. Pa ti ne vidiš kako se ona šepuri. Nije za nju selo, u grad, ona, u gospod. Pa nemoj čača tako u njoj. Pa on čate odlaš, šta ti? Ivan, dolaz tri Ivan. Ajde. Ajde. Ajde moj, ajde. Šta sam ti? Ajde. Da, da moramo ići u dućan. Nije, ma neka siša, neću raspraviti. Ajde, Ivan, ajde. Ovako, Fendel, jel' Stipane? Ne boj se ništa, brzo će im proći. Ne naravim kolač na ruku. Evo moga čače! A ti si mi čača moj! Čene! Pa kako si? Ajde, dobro. Sad će oni brzo sida. A što je reda ste vi navračili, ste baš čisti, a čeri? A nemoj tako, čača, velike slobave. E. A Zoranu, evo jutro sjavil da mu je umrla strina. Pa ja kažem, ajmo skupa, pa ćemo usput obaći moje. Sidi, Zvete, šta stojiš na nogu? Popćemo što god. Ne umere ni strina svaki dan, a? Jeli! O, Jele, vamo dolazi! Vamo dolazi! Šta je? Evo su ti došli čijeli, Zeti! Vidi, moje ruže! Ma kako mi niste poveli onu dičicu, da im se baba sita izljubi, sidi, Zete, sidi! E, moja majko, oni su ti prizauzi! Saša je svaki dan na tenisu, a Ena popodne ima klavir, evo. Evo, viš. Ma vidiš ti. Evo, viš ti. O, bez truje. I nema ni kabla. Reci dušo, u čemu je problem? A, dobro, dobro, Saša, ljubav, polako. Nemoj vikat, ajde. Evo ti tata, ajde. Zorane, evo Saša nešto hoće, pa ti to sad njih biš, ajde. Reci sine. Dobro, dobro, samo ne vići. Smiri se. Stani čas, reći ti. To ne može. To ćeš dobiti kad mama dođe doma. Dobro, dobro, samo ne galavi, vidit ćeš, kupio se nešto lijepo i tebi seki. Ajde srce, smir se, brzo ćemo doći. Vidio ti ja. Jel čača, jel ono naš Jure prošla dol ispod kuća? Men se čini isti Jur. Ma, mora biti malo prije se tiže, odmah ni rugu ništa promrsi i ode u sad.
A on biće uvijek isti. Pa kako se malo ne okrene, ne snađe? Nemoj mu to ni slučajno spominjati. Ni slučajno. Ajde, govorite šta ću vam doniti za popit. E, ako imate nešto žestoko, samo da je hladno. Ima zece domaća rakija, travarca, iz konabe lada, a ko ćeš ima i leda u vržderu, a? E, moja majko, nije ti moj Zora navika na rakiju. On ti svaki dan sa svojim poslovnim partnerima pije samo viski. Ma ajde, ne morate se toliko gnjaviti. Može ajde, i pivo ako je baš ispaljeno. Nego, reci ti meni, zete, kako tvoja sadrađa sad, ha? Biznis. E. Teško. Teško. Teško i nikako. Velike su obaveze. No. Teško vam je to danas spojiti kraj s krajem. A reci ti, reci ti, daj, stavljaj više. Reci ti, koliko imaš sad zaposlenih, ha, u toj svojoj firmi. A, teško vam je danas naći pravog radnika. Svi bi oni novac, ali niko neće da radi. Upitaj čača zeta. Upitaj ga koliko je državi platio poreza. Jure, sin, šta ti? Upitaj ga koji su to zaslužili pojedinci. Šta dobijaju menadžerske kredite kako bi poduzeća preuzeli. Evo moga braje. Sede dole, seko. Sede dole. Upitaj čača zeta. Kako neki mogu kupiti poduzeće bez kune i dinara? Za jednu kunu. Drugi ne mogu uzeti protezu za nogu. Njima treba bar stati u zamolbi. Jure, šta ti je? Nisam se ja ovamo došao raspravljati ko je koliko uspio u životu. Ajde. Ajde, zete, reci nam. Ma koja je to formula po kojoj si ti uspio? I to u 3 godine. Napravi kuću. Kupit stan, jahtu, ovog zipa. Marija, ti što idemo, ovdje nema rata. Možete mi doli se na stavarišta neka pitanja? Tata! Da vas nisam čuo! Kako to zeta nije mogla bi uspjeti sa nikom od mojih prijatelja? Od branitelja? Pa kako to kad su se poslije rata vratili na svoj posao? Pa rekli su, pa nema tog radnog mista. Jure, pa šta ti meni taj stvar ti govaraš? A to je radna politika, ne ja. Ne pizdi. Misliš ti da ne znam o čemu se ovdje radi? Jel se ikad zapita zašto je se branitelj ubio? Jel? Zašto je pio? Biće zato što je išao u kladionce. Pa zavali kod vas kakve su mu noći! Ti su ću pitanja nigdje odgovora! Je li ovo ona domovina za koju se išlo život dat? Ma nemoj tako, brajo. Pa evo, moj Zoran je baš prije par dana jednoj udrugi donirao dresove. Marija... Marija... Marija, ne seri. Za vas ovo samo neke priče. Verite savje sa nikim dresovima. Pa pogledajte se. Na kiću uvenu. Držite se ko okrunjene glave. Za tako bogatstvo izgleda ne treba ni škola ni pamet. I to je samo čiji si i u koji rog pušeš. Evo je već prišlo miru. Ja ovo ne mogu više slušati. Ne možeš slušati. Pogledaj me, mamo, druže Zorane. Razliku od tebe vidiš. Moje je sklava odgovoriti istinu i samo istinu. U ovoj zemlji, koju ta istina izgleda, baš ništa i ne znači. Marija, hajmo, dosta je ovog popovanja ovdje. Da ti daj, dani, Jure! Rekli! Rekli ja, dojadi! Jure! Ma Jure, reci šta ti prima, Jure, sve ću učiniti, Jure ima ženu i dicu.
gledaj se. Nisi vridan ovog metka. Hoću da ga osjetiš. Hoću da vidiš kako je to kad ti zviždi oko glave. Šta je? Kakve su ti gaće, zete, a? Ti si niko i ništa. Ti si nula. Jedna obična nula! Ti si pizda od crka! Jure! Moj, šta ti sve nosiš na tvoj duši? Šta mu je ovo? Moj Zorane, kome smo mi naudili da nas se ovako proziva? Muči njega jadnog nepravda već odavno. Ne možeš ga više odja da gleda. Šta je sve sirota prošla u nesretnom ratu, ne daje Bože ni dušman. Najbolji mu prijatelj izdanio na rukon, a Vinko je, da mu Bog dušu spasi, njega spasio. Izvuka ga ranjenog naću, da ga dušmani ne uvate. Marija, ajmo. Ne znam ja na šta ovo može izaći. Sida, diće. Šta se to čulo? Jel, Zorane? K'o da je neko iz pištola opalio? Ništa ja ne znam, ništa. Ovo nije dobro. A bit će Jure. Kukavna mu majka. Sve šta valja na ovoj zemlji, uze Bog sebi. Šta sve ne znam, bit ćemo. Dobro, što ti si, zete, rijetko te moramo vidjeti i to sa vam pišću. Ovo neće na dobro igrati. I neće na dobro, moj Ivane. Šta nije? Eno gori Jure u kući. Šta je Jure? Zlo, to veliko zlo. Šta je Jure? Šta je Jure? Ajme, Ivane! Jure! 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 Pravdo, ubila si mi sina, ubila moj viteza. Jure moj, sina, sve moje. Volio si i ljubio samo u svoju jedinu domovinu. A ona tebi poklonila, tvoj posljednji metak. Never.
Vlado! Ubojico! Ubojico! Iz srca i duše prokleta bila nepravdo!